U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Hristos Vaskrse, Vajstino Vaskrse, rođene i moji, dobrodošli na Sabranje Vidovdan i u emisiju Ohljski Prolog. Dana 6. juna pod Novom, 24. maja, po starom kalendaru, naša sveta crkva slavi prepodobnog Simeona Stolupnika Još. Divnogorca. Uz ovoga svetitelja danas slavimo i svetoga mučenika Meletija Stratilata i prepodobnog Nikitu Stolpnika. Njihovim svetim molitvama, Gospode, Isuse Hriste Bože naš, pomiluj i spasi nas. Amin. Hajmo sada, dakle, da čujemo kako je vladika Nikolaj napisao u prologu o današnjim svetiteljima. Najpre prepodobni Simeon Stolpnik, divnogorac. Ovaj divni svetitelj rodio se u Antiohiji 522. godine u vreme cara Justina Starijega. Otac mu pogine od zemljota sa nekog i on ostane sam sa materom Martom, kao siroče. U šestoj godini života udalio se u pustinju ka nekome duhovniku Jovanu, po čijim rukovodstvom se predade velikom posnom i molitvenom podvigu na udivljenje svih onih koji su ga videli, koji su posmatrali njegove podvige. Pretrpevši strašna iskušenja demonska, on je primio od gospoda i angela njegovih veliku utehu i blagodat. Gospod Hristos javio mu se u vidu krasnog dečaka, a posle toga viđenja u srcu Simeonovom razgori se velika ljubav prema Hristu. Mnoge godine proveo je na stolpu, Bogu se moleći i psalme pojući. Po upustvu Božijem potom se uputio na goru prozvanu divnom od samoga gospoda tako nazvano. Po imenu ove gore i sam, Simeon Prozvantni, kao što rekli smo u početku, divnogorac. Shodno njegovoj ljubavi prema Bogu, data mu je bila redka blagodat, pomoću koje je iseljivao svaku bolest, ukroćavao zverove, prozirao daleke krajeve sveta i u srca ljudska i izlazio van sebe i gledao nebesa, razgovarao sa anđelima, strašio i razgonio crne demone oko sebe, proricao događaje, živeo ponekad i po 30 dana bez sna i odmora, a još duže bez hrane, primao hranu iz ruku sveti Bože anđelja. Na njemu se u potpunosti ispuniše reči spasitelja. Koji veruje mene, dela koje ja tvorim i on će tvoriti i veća će od ovih tvoriti. Leta gospodnjih 596. u 75. godini svoga života presavi se Simeon svome gospodu da se večito naslađuje gledanje lica Božjega zajedno sa svetim Božim anđelima. Divno žitije. Danas na slavimo svetog mučenika Meletija Stratilata i 1218 vojnika sa ženama i sa decom. Optužen za razorenje Božačkog hrama u vreme Antonina, prikovan za drvo, Meletije ispusti svoju svetu dušu. Sa njim postradaše i mnogi vojnici koji su bili pod njegovom komandom i nekteše se odreći Hrista, gospoda svoga. Svi često postradaše u drugom stoleću i preseliše se u carstvo Hrista gospoda za koga postradaše. na naslavimo i svetog Nikitu Stopnika. Kao mladić živeo životom neobuzdanim, poročnim, razuzdanim. Ušavši jednom slučajnu crku, on čuje reči proroka Isaije izmejite se i bit ćete čisti. Naravno, izmejite se od greha, misli prorok. Ove reči siđu duboko u srce njegove i učine ceo prevrat u njegovom životu. Nikita ostavi svoju kuću i ženu i manje i odao jedan manastir blizu pere gde se do smrti podvizavaše teškim podvizima obloži sebe lancima i zatvori se u jedan stolp, stup, od čega se i prozva stolpnikom. Bog mu darova veliku blagodat, te iseljivaše mnoge ljude od raznih muka. Tako i seli od uzetosti Černigovskog kneza Mihajla. Neki zlotvori videše na njemu lance, pa po sijanju pomisliše da su osrebra. Zato jedne noći Ubiše ga, a lance skidoše i odneše. To se dogodilo 16. maja 1186. godine. Po smrti javio se nekome starcu Simeonu i naredio mu da nađene lance njegove položi u grob po njegovog tela. Divne danas tri žitija. A sada slušamo... Uh, himnu dana svetog vladike Nikolaja o svetom Simeonu Stopniku Divnogorcu. Slava Simeonu Divnom Divnogorcu, ovom pohvala beše svevišnjeme tvorcu. Molitvom i postom i bdejenijem noćnim on svetitelj posta s darovima moćnim. Darovima moćnim Bože blagodati, trudove mu gospod blagodaću plati blagodaću silnom na delu i reči, što demone ruši i bolesti leči, što svako je delo po istini sudi i poznaje tajne nebesa i ljudi. Od detinskih leta do staračih dana on bi žrtva krasna i blaguhana. Srca mu bejaše oltar živog Boga, svetilište svetlo, duha sve svetog um uzdignut silno u najviše svere gde se vidno vide svi predmeti vere. A volja mu beše na da dobro pružena zakonu Božijem krepko utvrđena. Šta su sva bogatstva i sva carstva, šta su ko hitri, blesnu i ugasnu? Sprem svetog čoveka i svet celi šta je, svet se menja, gine a svetac ostaje. Ne rodili sveca, svet je smokovnica, bez roda i cene, mrtva jalovica. Slava Simeonu, divnom, divnog orcu, on pohvala beše i tvari i tvorcu. Divna himna, a sada slušamo biser prologa, rasuđivanje čisto me je sve čisto, rekao je apostol. I hrana čovekova sama po sebi ne može se nazvati nečistom, mada neka hrana može izazvati nečiste pomisli i želje kod čoveka. O tome divno rađu, rasuđuje sveti Simeon Stolpnik u razgovoru sa svojim starcem Jovanom reče starac Jovan ovako. Čoveka ne prlja jelo i piće, jer gospod govori u pismu. Što god gmiže i živi, neka vam bude za jelo. Sve vam dadoh kao zelenu travu. Na što blaženi Simeon odgovori ovako. Ako čoveka ne prlja jelo, ipak ono porađa prljeve misli i pomračava um i okorenjuje i odebljuje strast i pretvara duhovnog čoveka u telesnog, prikivajući misli njegove k zemnim željama. Nije li voda što iz oblaka pada čista, no kada kiša mnogo pada, usivo od nje istrule? tako isto jaka hrana izaziva truljenje duhovnog i moralnog bića svakoga čoveka. Raznesemo malo o dakle, ovim savetima, izrekama sveti Boži ljudi. A danas uzrecavamo blagodat Duka Svetoga u svetoj tajni miropamozanja i to. Kako blagodat pomazuje dušu, očišćenu krštenjem od prvorodnog greha, radošću, sinovstva. Kako ona utvrđuje čoveka u veri Hristovoj i zapečaćuje ga za carstvo večno Božje i na zemlji i na nebu. Na kraju peseda dana o tome kako se ljubav Božja izliva u srca ljudska. Ljubav Božja izlise u srca naša duhom svetim koji je dat nama. Rimljanima poslanica svetog apostola Pavla, peta glava, peti stih. Ljubav je radost, rođeni moji, i ljubav radošću pomazuje srce čoveko. Ljubav je, braćo i sestre, sila i ljubav silom pomazuje srce čoveku. Ljubav je mir i ljubav mirom pomazuje srce čoveku. A od ljubavi, radosti, sile, mira rađa se hrabrost i ljubav hrabrošću pomazuje srce čoveku. Ljubav Božja kao mirisni jele izliva se na srca naša ne drugčije, nego duhom svetim Božim, sve blagim i sve silnim potpuno nezasluženo od nas izliva se duh Boži na nas, u srca naša u tajni, svetoj tajni miropomazanja. No mi tu ljubav vremenom prenebregavamo i zanemarujemo i grehom od Boga prljemo i udaljujemo se od Boga i padamo u bolest duhovne raslabljenosti. I duh sveti, nemogući obitavati u sasodu nečistom, udaljava se iz srca naše. A kada se Duh Sveti od nas udalji, udaljava se namah i radost i sila i mir i hrabrost i svaka vrlina. I mi postavimo žalosni, bezsilni, slabi, uznemireni, strašljivi. No, sve blagi Duh Boži samo se udaljuje od nas, ali nas ne napušta potpuno. Ne napušta nas On, nego nam bolesnim nudi lekove kroz tajnu pokajanja i tajnu svetoga pričešća. A kad se pokajanjem i pričešćem pričestimo i ponovo očistimo, tada se on, Bog, Duh Sveti, ponovo useljava u nas i ljubav Božju useljava u srsa naša. Padamo i ustajemo, padamo i ustajemo kada padnemo, duh Boži stoji pored nas i diže nas, ako mi naravno poželimo da se dignemo. Kada pak ustanemo, duh Boži stoji u nama, sve dokle mi po grehu i gluposti ne poželimo da ponovo posrnemo i ponovo padnemo. Tako mi u ovom životu na izmeničnom bivamo plodna njiva, i pustinja, sinovi pokajani i sinovi bludni, punoća i praznina, svetlost i tama. O Bože duše sveti i svesilni i sve blagi. ne ostupi od nas i kada te mi hoćemo i kada te po svojoj slabosti nećemo prebudi s nama do smrti naše i spasi nas u život večni. Tebi slava i hvala, bavek.